čija si tako ničija? Pitaš se dok bi svi da te imaju kako oni hoće, a ne onako kako zaslužuješ. Misle da te znaju šta ti stvarno treba, a sve to tako daleko od tebe, sve te priče, pogledi i lica. Svašta ti nude i obećavaju, a tebi je to smešno, a tebi je to jadno i glupo, a tebi je to sve već viđeno i dosadno. Sve to već znaš kao toliko puta odgledani film. Misle da tako mogu da te kupe, a i ne slute koliko si iznad toga. Ti i tvoja suština. Čija si tako ničija? U svetu kome kao da ne mora da se pripada nekome, a ne mora. Čija si? Kada je sve to toliko daleko od tebe i tvog svega. Samo bi da odeš, samo bi da ćutiš, samo bi da se spaseš, samo bi ma šta god, samo ne sa njima i pored njih, samo ne tu gde te zovu. Čija si tako ničija? Dok ti stalno nude nešto da bi te imali, ali ti nisi na prodaju, ni tvoje telo, ni tvoja duša. Čija si tako ničija? Čija, ako ne svoja i jedino svoja, to i ostani, sve drugo prođe. Samo taj osjećaj slobode nema cenu. I ako ti to ne oduzmu, ne mogu ti ništa. Svoja i ničija. I tačka. A i ako pripadaš, prvo pripadaj sebi. Sve drugo dolazi posle.